Ćao vam ljudi, dobrodošli u drugu epizodu sređivanja Tomosa. Tomos je samo opran, malo da ga je videla voda. I već dosta bolje izgleda. Što sam rekao u prošloj epizodi da mu ne rade svetlosne grupe u stvari rade, ali nisu imale sijalice u samom motoru. Hvali mi još samo da mu sredim prikidač za kočnicu, za štop svetlo, pošto je slomljena ručica gasa, da nju da zamenim. Da zamenim prikidač za svetlo i za sirenu, posle i sirenu da proverim i da vidim da li hoće da radi kratko i dugo svetlo. I ovo da sklonim. Kad to sve sredim, on će bukvalno biti spreman za tehnički pregled. Pa ajde da vidimo dok ćemo da stignemo u ovom videu šta sve da uradimo. Sve to što ću da zamenim sam uzeo ovde da vidite koje su cene delova. Maca došli da pomaže opet, da bude glavni majstor. Krenut ćemo prvo od ovog prekidača koji je već postojao, ali koliko vidim ovo se ne povlači uopšte i mogu bi da ispitam unimerom da li uopšte aktivira nešto. U svakom slučaju, ukoliko ne, morat ću ovaj ovdje deo da skratim. Vratimo da ispadne na uspuh. Prekidač ne radi. Ništa, skinuo sam nosač prekidača i prekidač sam očistio. Nosač prekidača sam smanjio i ufarbao. Dok se to čeka da se osuši, mi idemo na zamenu ručice gasa i sajle za gas. Cela tehnologija, jedan šrof, cela ručica, više delovi. No, uspeli smo se, nije mnogo teško, nije mnogo sa šrofima. Maco bre, ajde da pomažeš bre, šta je to bre? Nešto slavo, a? Pa tu ima lepo ovako sa sajlu. Gde da drži? Ništa ne stiže dobro u fabrički sajl, ali treba se prepraviti. Dobro.
smešno. Šta si ti već hoće? Da, to je to. Kod dobrog majstora uvijek ima višak delovi. Tako, ovo je nova ručka. Fabrika. Ručica i sajla gasa je namešteno, idemo dalje, ovu reku smo da sečemo. Ili nema druga? Ovde. Ehe. Snaš ti pod glavljeno. To li je pomagača? Odmagač, odmagač. Najlakši način da se skine ručica, skalper. I rešite u pitanju. Mici, da li vidiš negde moji klješti? Vidim ki. Mici, paja. Daš odleti. Gdje bude majstor mene, makar za šrafovi. Ručica menjača je zamenjena i druga ručica, sve naštelo, ono vraćeno, sad ćemo da menjamo prekidač za svetlo. S tim što, čekaj, čekaj, stani, stani. On ima dva šrafa od dozgo, dva od dozgo. Sad ćemo što je unutra, prvi put ja ovo otvaram. I koliki šrafa je. Budala, pamti, pametam, piše. Znači ovo je originalni prekidač koji možemo da vidimo kakvom je stanju, sve je slomljeno. Izvinjavam se na svetlu, trenutno nemamo bolje. Sad ćemo da odlajemo stare šice. Sad snim. Namestili smo prekidač. Vraćamo lim. Sad ćemo da ga upalimo i da istestiramo. Šta smo mi tu uradili? Evo šta to se dešava se. Gorivo nisam ni ugasio.
Ne radi prekidač. Sad ćemo šta se tu dešava. Toliko. Isključiš mu gorivo, on se ugasi. Zašto ne radiš? Sad ćemo da imamo reviziju. Epo ovako. Ručicu gasa. Nova. Kočnica je sad na istu ručicu. Levu smo skinuli. Sklopili smo to sve. Zamenili smo sirenu. I ostalo je samo još ovaj ovdje prekidač da rešimo. I spreman je za tehnički pregled. Pa tako, do sljedećeg klipa. Čujemo se. Ćao.